Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jedan predivan kolač. Biće to nešto mešavina između starinskog i malo modernijeg kolača, sve u jednom. Sigurna sam da ćete da probate po mom receptu, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Treba nam 120 grama putera ili margarina. Ja koristim puter, tako da može za zamenu i margarin. Dodaću šećer. Puter je bio na sobnoj temperaturi, znači mora da bude mekan, i dodat ću 10 punih kašika šećera. Prvo ću ovako malo viljuškom, pa ću onda mikserom da umutim, jer dodat ću ovde jedno jaje. Možete i ručno da mesite, ali puno lakše mikserom da se muti. Dodat ću 2 pune kašike kisele paprike. Sad mogu da dodam brašno, treba nam 10 punih kašika. Dodaću prašak za pecivo. To je jedna kesica, 14 grama. Sve to zajedno sad mutimo mikserom. Testo je spremno, sad kao što vidite jako je mekano, znači nije testo ono koje se mesi ručno pa je tvrdo. I sad ćemo da sipamo lepo u pleh. Dimenzija mog pleha je 33x23, sad možete da stavite papir, a i ne morate, ja sam stavila jer neću da mi gori ovaj pleh. I sad ćemo da stavimo ovu prvu koru. Lepo razvučemo po dnu ovog pleha. To nam je prvi sloj. Trebaju nam 3 jabuke ili 4 manje. Mi ćemo to lepo da oljuštimo i da iseckamo. Isečemo prvo ovako na tanke kriške, a onda ovako na sitne kockice. Samo je bitno da nisu mnogo debele kriške. Preko testa stavimo jabuke. Sad ću da posipam malo šećera i malo cimeta. Ovde je mešavina od 3 kašike šećera i 1 kašike cimeta, a možete da stavite samo šećer ukoliko ne volite cimet. Sipaću 500 ml mlijeka u šerpicu. Trebaju nam 2 kesice pudinga od vanile. Jedna kesica je 43 grama. Ćemo to lepo da razmutimo da nema grudvice. Sipat ću 250 ml mlijeka ovde, znači ukupno nam treba 750. Da lepo umutimo puding da nema grudvica, pa ćemo da skuvamo najobičniji puding. U mlijeko dodajem 5 kašika šećera i pustit ćemo mlijeko da provri, pa ćemo da zakuvamo puding. Vruć puding odmah prelijemo preko jabuka. Lepo razvučemo. Jedan predivan kolač sa jabukama i pudingom. Tako lepa kombinacija. U jednu činijicu stavljam 100 grama putera, 70 grama kristal šećera i 100 grama brašna. I to ćemo sad lepo rukom da umesimo da dobijemo onu mrvičastu smesu. Puter isto mora da bude na sobnoj temperaturi ili margarin ako koristite. I samo da dobijemo ovako one mrvice da stavimo preko pudinga i nosimo na pečenje. Verovatno sam već uključila na 180 stepeni da se greje. I sad ovako ove mrvice stavljamo preko pudinga i pečemo ovaj kolač oko 40 minuta. Jako se brzo priprema ovaj kolač, kao što vidite. Sve stavimo u ovaj pleh i pečemo. Jako jedan lep, kvalitetan kolač na malo drugačiji način i pun jabuka. Sad mogu da nosim odmah na pečenje. Sad kad se kolač skroz prohladio, sad je potrebno da stavimo samo malo prah šećera preko.
Ja ovaj kolač volim da sečem na malo veće kocke, pošto je on tako nežan. Osjeća se cimet i ove pečane jabuke i ovo predivno tijesto sa putarom, tako da je stvarno savršen kolač za svaku priliku. Evo kako on izgleda, presek. Jako lijep, zanimljiv, predivnog ukusa, baš onako osvežavajući. Jednostavan je da se napravi, kao što ste vidjeli, a verujte, posebnog je ukusa, baš zato što ovdje ima cimeta i ovih jabuka, pa je tako sočan i ovaj puding mekan je kao duša. Ja sam sigurna da će ovaj kolač da vam se sviđa. Jako je lijepog ukusa za ljubitelje jabuka, osvežavajući, fin, pun jabuka i ovog predivnog pudinga od vanile, tako da velike preporuke za ovaj kolač, pravi onaj starinski, podsjećaj na lenju pitu, tako da je stvarno fantastičan. Eto, kolač je gotov, verujte mi, on je tako mekan i tako sočan. Ovo testo je povuklo od pudinga i od ovih pečenih jabuka, pa je kao duša, topi se ustima, podsjeća me malo i na lenju pitu sa jabukama, ali ovdje cimet i ovaj puding daju baš onako sočnost i lijep ukus. Ja sam sigurna da ćete da probate po ovom receptu. Ovo je možda nešto novo za vas. Ja sam pravila par puta, možete da stavljate i drugo voće. Jako je lijep, sočan, ukusan, sve preporuke za ovaj kolač. Obavezno mi pišite u komentarima, sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.